I evo kako se osjećam ovih dana i kroz šta prolazim. Čitam neku knjigu, ja živim inače ovde u Irskoj i tu je dosta Oh. popularan jedan, ja bih rekla psiholog pre svega, napisao je knjigu nešto o razvoju ličnosti i tako dalje, da ne ulazim. Mislim, kako da kažem, knjiga kao jedna u nizu onih knjiga koje kroz život pročitamo, koje su nam prosto potrebne da se podsjetimo na one neke vežbe koje treba da radimo sa mozgom i ono što si prošli put spominjala i meditacije i sve ostalo. Tako da me dosta inspiriše, motiviše da, eto, da ako radim malo na tome, ako ništa drugo, makar da razmišljam. I kako je zima, kako je nekako vreme kada mnogo više provodimo to vreme u kućama, čini mi se da smo i na dobrom putu da se taj neki mir stvori i da radimo na toj meditaciji i tako dalje. Znači, mnogo više sada nego leti kada smo u nekoj frci sa neki planovi, žurke i ostalo. Inače sam majka šestogodišnjeg deteta i supruga, tako da baš ne svrstavam se među ono devojke, ali se osjećam tako i verovatno ću se ceo život osjećati kao Tako devojka. i treba. Ej, mi smo, izvini što pravim digresiju malo, mi smo inače odrasla deca, tako se, jedan popularan termin od jednog psihologa je kao adult ch children. Lepo. Bukvalno svi na, trenutno na svetu, niko nije odrastao, tako da je E, sasvim pa u to redu. je to. Svi nosimo ono unutrašnje dete u sebi koje nekad ispliva na površinu mnogo više. Tako da mi je to zanimljiva ova tema bila prošli put o triggerima, naročito jer mi se dešavaju, eto ja ću reći jednu situaciju koja se meni dešava, pa eto možda da prokomentarišete, nemam pojma. Slobodno. Znači, dešava mi se da, a ujedno valjda ja to proanaliziram i dođem do nekog saznanja da je u pitanju moja nesigurnost kao razlog zašto reagujem na to, ali ono dubina kada sam prvi put to doživala i tako dalje, nisam se još prisetila. Radi se o tome da mi se desilo nekoliko puta u životu da neko samo tek tako prestane da mi se javlja. Znači, ne pričam baš o najbliskijem prijatelju s kim se čujem svaki dan, ali znaš, ono, poslednje što mi se desilo, neki dan bivša komšinica, ovde, mislim, kuće do kuće smo stanovali i tako dalje, ja napišem poruku, pošto mi nije dala njenu novu adresu, a Sinčić bi hteo da pošalje čestitku za Božić i to. I ja napišem ono nama par reči, poslednji put smo se videli pre oko 5 meseci za rođendan mog sina kad su bili ovde i ja im tada poslala slike, na što nije rekla ni ono hvala. Ali rekao, ajde žene, ugužimo troje dece, ja obavezi i sve ostalo. I tako tu i tamo ja nešto na Facebooku nešto kažem i znaš ona se, ja to ništa ne uzimam kao i sad ovo kako sam je napisala prođe 2 dana i znaš ono nije baš da sam ono očekivala istog minuta da mi odgovori pa kao unfriendovaćete sa Facebooka gluposti. Ne, nego prošla 2 dana ona ništa ne odgovori, meni poče se vraća film kako mi nije odgovorila ni na onu prethodnu poruku, ni na onu prethodnu. Razmišljam da li sam ja možda nju uvredila nečim nehotice, poslednji put kad smo se videle, da li je možda očekivala ću više pažnje da joj posetim, bilo jako mnogo ljudi na rođendanu i sve ostalo. Tražim grešku u sebi. Kažem, ne bih se bavila time da mi se to prvi put u životu dešava, ali u ranijim slučajima bilo je da sam možda nehotice prema ljudima bila gruba, opet ne znam kada i na koji način, iz razloga što imam neki osjećaj gušenja kada me neko za moje pojmove previše zove, previše želi da bude sa mnom i tako dalje. Ja samo imam ono, pusti me, pustite me. I onda možda zbog toga ja nešto grublje učinim ili kažem i onda taj neko prestane u potpunosti da mi se javlja. Onda ja onako ostanem u prosto nekom ono, znaku pitanja šta raditi? Šta raditi s takvim ljudima kada doživljamo te osjećaje? Znači sad sam se vratila skroz na početak. Ne volim da budem ono, da sam zagušena. Ja nisam nešto bila u dugim vezama. Ono, udala sam se sa 35, 6, koliko sam imala, rodila sa 37. Ono, muž mi je potpuno, ono, on je u svojoj sobi, u svom svetu, daje mi svu slobodu i mislim onako super smo veza i volim to. Ali meni nekako uvek i dalje ono kao prijateljice, društvo i tako dalje, razmišljam nekako ono porodica, tu smo za porodicu, ali za neku zabavu i sve ostalo nekako više uživam, kako da kažem, više uživam kada nađem prijatelje koji ima slične interesovanja kao ja. I onda me to posebno pogodi kada se desi
da je neko prema meni onako možda previše, mislim, kako da kažem, s obzirom, valjda nikad se ne bi ni udala da je svaki momak koji mi je bio previše zaljubljen u mene ili nešto bivao i ostavljen, jer ja to ne mogu. I ne znam zašto. Mislim, prosto ne mogu da kažem da sam bila, naravno bila sam voljeno dete i ono, ali opet mogu se prisjetiti detalja iz detinjstva kada sam osjećala nedostatak ljubavi. Da li je to bilo zbog nemanja vremena i mogućnosti da manje dovoljno što je zanimljivo. To je sad zanimljivo, pravim ovdje namjernu intervenciju, zato što da. Si rekla, možda nisu imali vremena, jer mi je to zazvučalo, to je naravno sada moja pretpostavka, to, jedino ti znaš sve odgovore koje postoje. Naravno, da. Da li si imala nekada osjećaj u djetinjstvu da si mami i tati bila na smetnji? Da si njima u neku ruku? To je ono prvo što mi je palo na pamet, da si možda nije osjećala, znaš kako kad vidimo naše roditelje da su pod stresom, zauzeti posao ili šta god je bilo kod njih u pitanju, mi preuzimamo kao deca krivicu i odgovornost za sve i mislimo da mi nešto s nama nije u redu i ne trebamo da ismaramo ili tako nešto, ili nas je roditelj nekada opomenuo i rekao nemoj sada, nemam vremena, zauzeta sam ili zauzet sam i tako dalje, i to odmah ide. Znači, kao naučena lekcija, ok, ovo ne ponavljati. Ili ga povezuješ sa tim, ok, ako ovo ponovim, ovo će da me sačeka, neko će da mi uskrati svoju ljubav. To svakako može jedna od tih poruka da bude koja su se stvorila u djetinjstvu, koje ti sada projektuješ. Da. To je sada, ja nisam, naravno, saslušala, to jest nisam te pitala, da li ti imaš apsolutne dokaze da su ti ljudi prestali da ti se javljaju? Pa ne, konkretno i posljednje, znači ona mi se javila posle dva dana najnormalnijom porukom, ali to što sam ja u mojoj glavi preživela za ta dva dana, da. Pri čemu da sad ona meni kaže, vidi Maja mi je nadimak, vidi Maja, nismo već bliske, ono, možda ti se neće tako često javiti, pa da mi se posle toga nikad više ne javi, ja ću reći ok, pa mislim, životi su nam se razdvojili, onako nas je spajalo samo mesto stanovanja i ništa drugo pre toga. Da. Ali razumeš da neko tek tako u mojoj glavi bez razloga učini neku takvu stvar, za mene je to bio onako trigger koji mi je pokrenuo sva ona prethodna prisjećanja i dolazim do tog gušenja, odnosno ja to tako nazivam, gušim, popusti me i takve stvari, a što kažeš, možda je upravo kod roditelja, možda ja to projektujem kod sebe, što su moji roditelji možda doživljavali u nekom trenutku, pa su uputili meni, ajde nemoj sada ili... Podseća me naravno na to, može biti milion drugih razloga, nekada je vrlo jednostavno, poput ti ljudi jednostavno nisu imali kapaciteta, ni vremena da ti se javi. Bukvalno, znači može biti istina prazna i obična baš kao takva. Jednostavno, nemam ništa lično, toliko sam prepuna obaveza da nemam kapaciteta da se javljam bilo kome. Meni se to u životu desilo kada sam se preselila. Ti živiš u Irskoj, ja živim u Nemačkoj, da se odjednom prosto se infiltrirao broj ljudi koji su u blizini. Prosto, razumeš, znači nisam ni ja više imala kapaciteta, a ni oni naravno, jer smo sada i fizički udaljeni. To je drugi slučaj. Ali nekada će prirodno prosto da se desi, da se ljudi razliđu bez ikakvih sad teških razloga ili zamjerci ili tako nešto. Ali je zanimljivo da tebe tu trigiruje, da te boli, znači najverovatnije nešto, neke poruke koje si dobila još mnogo ranije. Da, hvala na ovome, da, odlično. Na što tebi ovo, Miljana, zvuči? Šta bi ti ovdje rekao? Da, u suštini mislim da smo se svi negdje suočili sa sličnom situacijom gdje, ne znam, drugar nije tu za nas, a nam je taj drugar baš blizak i baš nam je super kroz odrastanje i tako dalje. I baš je ključ, ja mislim, u toj projekciji. Odnosno, ono što je nama najbolnije u situacijama, u odnosima sa drugim ljudima i tako dalje, je šta to znači za mene. Ako se ona meni ne javlja, što smo svi negdje suočili da nam se neko ne javlja iz nekog razloga, nama je uvek bolno značenje tog njenog čina, a to znači da ja nisam možda zanimljiva. Ja sam se sa time borila jako dugo. Ja nisam zanimljiva. Kod je to sad mnogo bitno biti zanimljiv. Ali prosto to je detinja logika. To je uvek ono što vidimo ispod tih naših bolnih obrazaca i često pomislimo kao, Bože, ja kažem sebi Miljana, Bože Miljana, razmišljaš ko dete, ali to jeste dete u nama zapravo. I zato moramo jako nežno sa njim postupati, a ne kao,
ma ajde, ćuti, kao, sve je u redu, šta se tripuješ, ko da je sad bitno da si moraju, i tako dalje. Prosto odrasli mozak se uopšte ne primenjuje na to polje i zato niko od nas nije iznad tih osjećanja, ma koliko možda želeli to da sakrijemo i tako dalje. Tako da, ja bih ti savjetovala, ako bi ti to pomoglo, da pokušaš što bolje da daš reči tom detetu, u smislu kako verovatno i sa svojim sinom kada je povređen i tako dalje, imaš beskrajno strpljenja, beskrajno nežnosti i prostora, ajde polako, kako se osjećaš i tako dalje. Mislim, da, zanimljivo, zaista, da čula sam već taj sistem, ali nikad nisam primenila, ono, kao šta bi, kao, da li bi, ono, kad čovjek pomisli nešto ružno o sebi, evo, baš sam smotana, ili ne znam, kao da li bi to rekao svom detetu, ili da li bi to rekla svom detetu, ne bi, nego bi možda polako pristupila, hajde, vidi, ima drugih načina, i tako dalje, tako da, da treba naći to strpljenje i biti dobro prema sebi. Da, suštinski biti sad samo i sebi roditelj. To je taj deo koji, nažalost, nismo imali priliku da naši roditelji završe. Jel? To se nekako u nama, ogroman deo nas je morao da potisne sve te razne situacije, prosto kako bismo se zaštitili i preživjeli sopstveno djetinjstvo i snašli se u socijalizaciji. To je taj prvi odbrambeni mehanizam svijesti, je da se fragmentiš i jedan deo da potisne. I taj deo koji je potisnut se naš cijelog života će tražiti način da izlaze na površinu. I on ima mnogo energije sa sobom. On je vrlo moćan. Znači, ima jako puno energije. I sad je fora, znači, nije fora da ga mi sada što onako potpuno odbacimo kao što mi odrasli to volimo. Kao, čuj šta govori, kao, nisam dovoljno dobra ili nisam dovoljno zanimljiva ili šta god. To je taj detinji, ta detinja logika koju smo mi zaboravili, jel? Ove, fora je da nju integrišemo, da bukvalno približemo maksimalno sebi, da taj part ili fragment, kako ga zovu, da se toliko dobro upoznaš sa njime, da shvatiš sve njegove potrebe, želje. Bukvalno, to je jedan deo tebe koji tu apsolutno postoji i živi sve vreme i samo traži načina kako da postane deo tvoje svesti na neki način. Tako da, kad god ti se to javi, iskoristi priliku jer tada ti se otvorio. Kao, tu sam, pričaj sa mnom. Tada imaš ogroman blagoslov u životu da imaš sina. Jer oni su, ja mislim da su deca druga šansa nama, ljudima, da se probudimo. Da se stvarno probudimo i da krenemo da radimo na toj integraciji. Tako da, seti se, on će ti biti uvek dobar podsjetnik za to da taj deo postoji u tebi. Isto tako traži pažnju i razumevanje. I da, apsolutno. Isto je daješ tu pažnje, i čak ne moraš ni da se trudiš da ga menjaš ili da pokušavaš da mu menjaš raspoloženje. Ne, dovoljno je samo da ga osvetliš. Samo da znaš da on tu postoji i da je validan. Da je sasvim validno što ima tu potrebu da bude bitan nekome. I da neko ima vremena za mene. To je apsolutno validna potreba. Da, nekako sve to što pričaš vezano za dete i zaista, mislim, normalno, koji današnji mnogi roditelji, slušala sam, čitala o tome mnogo i trudim se zaista da dam sve od sebe da ga, što mi kažemo, vaspitamo, odnosno da mu budem najbolji saputnik u odrastanju. I sve to primenjujem, znaš, kad je ono pitanje, a kad sam ja, dobro, ne mogu reći, puno sam radila na možda još važnijoj stvari, a to je bila, ja sam primetila baš suprug, Teodore, izađi sam, molim te, mama radi. Došao da mi pokažeš šta je nacrtao, ja se izvinjam. Suprug mi je osvestio da ja ne znam da se radujem, a zaista, znači, šta god se desi, ja tu radost osjećam u sebi, ali je moja reakcija, eto to. I zaista sama sam se sa nekim uputstvima i ostalo, uspjela sam doći do toga kada mi se to desilo u životu, kada sam u detinjstvu bila toliko razočarana da sam samo i sebi blokirala nadanja i očekivanja kako ne bi bila razočarana, ali ujedno sam blokirala i osjećanja, druga osjećanja, a to su biti srećan i biti radostan i tako dalje. Tako da i dalje živim sa tim, i dalje u meni negde taj strah kad su pitanje očekivanja. Ali ali eto, makar sam svesna. Svaki čas, Marijana, to je velika stvar da si samo
da si prešla tu, pričat ćemo malo i o tim nivoima svesti, da si već ušla u taj nivo da ti apsolutno si svesna da to postoji u tebi, da ima puno toga što je i osvešteno i što još nije, što je još u mraku i da znaš da će se vremenom i to sve lagano integrisati. Ti si već, ono, to je, svi vi koji ste ovde, super ste, verujem, da. Verite mi, zato što je jako mali procenat ljudi koji je spreman da prođe kroz ovaj nivo, a to je integracija podsvesti. Znači, to je vrlo je zahtevan i zahteva visok nivo prisutnosti i svesti. A eto, ti si to očigledno uspela da osvestiš u sebi. Sad, naravno, nije uopšte lako, zahteva puno energije i svašta nešto. I proces je to koji traje. Proces je koji traje, zato što je u procesu i nastalo. Da, da. Isto. Tako da, neko rekao... Hvala, eto, eventualno, izvini ako prekidam, ja ću se sad mutovati, pa neka i drugi dele iskustva ti slobodno nastavi. Hvala ti. Samo sam htjela da završim. Kažu, to što je nastalo, nastalo je u bolu i kroz boli izlazi napušta. Znači, sve to što izlazi sad na površinu, često i u obliku suza, frustracija, trigera, sad traži put da izađe, jer je na taj način nekako i nastao. To je to. Mnogo ti hvala, Marijana. Sa kim imamo čast da pričamo? Evo je Milica, konačno. Ej! Konačno sam uspela. Kod mene je sad, evo, konačno mogu da pričam o tome. Zahvaljujući tebi, to je ovu godinu sam počela sa tobom, ako se sećaš. I tada smo imali neki razgovor, niko me ne shvata ozbiljno, niko, i nekako su nailazile mnoge stvari koje su kod mene probudile jednu drugu Milicu. Ta Milica je bila besna, nezadovoljna, i kroz život su bili ljudi koji su bili nasilni na neki način. Partneri drugog godina. Mislim, i krenuo je sve nizbrdo. Znači, po ove godine, mislim, ovu godinu ću pamtiti po jedne strane najgorim stvarima koji su se desili, a sam najzahvalna na svemu tome što sam počela konačno da radim na sebi. To je 6 mjeseci već na psihoterapiji i kod psihijatra, zato što sam uključila terapiju i nismo se dugo čuli. I to je moj problem, je fizičko zlostavljanje bilo, koje sam ja dugo potiskivala u nadi da to se nije meni desilo, to nije to bilo, pogrešno sam videla, pogrešno sam doživljavala neke stvari, a kroz razvoj, ja imam 28 godina, nesigurna, previše nesigurna sam bila u sebe i previše sam bila besna i razočarana u život, a u stvari sve pozadine su vodili iz detinjstva tog. Bila sam, da, sad ja konačno pričam, ja nisam dugo godina pričala, ali sam sa psihoterapijom došla do tog stadijuma da kažem da ja sam bila žrtva nasilja po oca, koji je nažalost preminuo i koji nije, s kim nisam mogla da završim tu bolnu stranu kako je trebalo. I kopanjem sa psihoterapeutom ja sam zapala sad u jednu vrstu depresije, gde sad kod psihoterapije i pored psihoterapije i pijem antidepresive i anksiolitike, i nije me sramota da kažem to, zato što sam rešila da ovu godinu posvetim tome. Moj trigger je bio emotivno zanemarivanje, nedovoljno pažnje i nedovoljno dobra, nedovoljno poslušna, nedovoljno... Apsolutno nijednu lepu pozitivnu stvar u sebi nisam imala. Na sve to, sve su dugogodišnje veze bili i momci koji su bili sličnog tipa, nasilnici. 7-godišnju vezu sam prekinula i ove godine, jer sam imala... Toliko sam ga izbacila, to i radim s ljudima, taj trigger, da izbacim te do kolose, to je bukvalno te izbacim iz takta, da vidim da li ćeš mu udariti. I to je bilo ono što sam se ja u tokom života stalno sretala, da mogu da isprovociram čoveka do te tačke da bi ga testirala da li će dići ruku na mene. No, nepoverenje je prisutno i dan danas i mislim da sad ono na što sad konkretno radim jeste pokazivanje tih emocija koje ću verovatno, kao što meni psihoterapeut kaže, preko svog deteta nadomestiti ono što ja sad trebam da zalečim, a to je to dete u sebi da stvorim, ne, to nisi ti, što bi ona rekla, izmesti si, kaži, ne, to nisi ti, to ne, odakle to da si bezvredna, da si to, šta god da sam slušala,
ali da ću nadomestiti pokazivanje ljubavi, tu sigurnost da, da me niko neće povrediti. Ja sam gledala, sam smatrala da pokazivanjem emocije i prijesnost znači nasilje. I drugo, da ne smem dovoljno da priđem čoveku i da čovjek ne sme meni da priđe dovoljno blizu, da bih, jer posle toga mislim da bi me opet povredio. I onda sam sve to počela da radim i to je počelo da se kopa i zato je naišle su previše bolne stvari gde ja nisam više mogla da iskontrolišem. Ali ono što je sad, ovo nadovezalo se na ovo predavanje, jeste to da sam konačno, evo sad imate pod crvenim, imate psihosomatiku, da, ali se borim da, meni je poenta da kažem, da podelim s drugima iskustvo, da, ja sam ta bila i to ću, znači, naravno reći kada, jer sam pre ponosna sa što pričam ovako konačno. I što, zahvaljujući tebi, to je jedna zahvalnost, smo počele tu da kopamo, gde sam ja, gde si me ti kroz neke stvari malo provukla i shvatila da moram itekako da radim na sebi i da itekako mnoge stvari sam potisnula i mnogi triggeri postoje, ali najveći trigger koji sad jeste to zanemarivanje. Dete koje nije imalo dovoljno pažnje, podrške i kritike, stalne kritike koji dan danas se ozvanjuju, ali se trudim da ih kontrolišem i zato sam stvarno zahvalna sad na ovom što smo se okupili ako što pričamo i što se bukvalno tema sklopila sa onim gdje sam ja, dok sam ja stigla sad u procesu lečenja. Tako da, eto, to je to zašto me nema i zašto sam se nekako, stvarno mislim koliko je teško ove godine, toliko sam prezahvalna jer će kad tad se nešto aktivirati kroz život, a mislim da je sad idealni period da to rešim za sva vremena. Mislim, imam ogromnu želju da to pobedim i smatram da sam stvarno veliki borac. To je ono, ja sad mislim, ja samo hoću da kažem da ljudi, da uvek ima gore trigere. Ti što meni je uvek kad sam tako pričula, ljudi će žale se to, račite priče, iskustva, uvek sam se držala po strani i pričala kao, to je smešno, tvoj trigger, stresno, da? U odnosu na moj, onda sam, nikad nijesam i uvijek sam bila tako besna kako se on žali na to, a ne znam šta sam ja prošla, pa zato hoću da dam samo primjer da nije sramota apsolutno ništa reći, da postoji gori trigger i gore stvari i da je sve moguće da se reši, da je sve, i da se ti triggeri aktiviraju kad se najmanje nadate. Moji okidači su bili neuspeh u svemu ove godine, neuspeh u poslu, neuspeh u ljubavi, neuspeh u porodičnim odnosima. Tako da se aktiviralo i mislim da je možda i trebalo stvarno da se aktivira kad tad. Tako da samo doću da kažem da podrška je najbitnija i da ova podrška isto mi mnogo znači i da trebamo stvarno pričati o svemu i rješavati i da ne treba da postoji ni jedna tabu tema po pitanju bilo kojih stvari, jer previše mislim da ćutimo i da sve te stvari su dovele upravo zbog toga što smo svi ćutali i pretvarali se da to nije bio naš život. Tako da moje stvari su sada dosta zbiljnije i nosim se sa tim već ove 6. mjeseca, ali znam da ću izgurati to i da ću savladati jer su nisu jače od mene. To sam sigurna. Ne može da bude to jače od mene. Što se tiče tog unutrašnjeg deteta, samo trebamo reći da samo trebamo da se izmestimo i da kažemo, budemo roditelji s tom unutrašnjim detetom, mi. Znači, ne da čekam podršku od sestre, brate ili nekog, nego bukvalno mi da stvaramo tu podršku sebi, da na sve stvari, da kažemo najsitnije, znači ono što da napišemo u dan neku pohvalu za sebe i to znači, jer sve smo to mi. Znači, koliko god da bilo koju stvar da ste do sada postigli, to ste vi do postigli. Nije taj roditelj, nije ta sestra, nego ste vi. I da mnogo zanemarujemo te male stvari koje su itekako bitne u razvoju ličnosti i u tome da imamo itekako veliku vrednost svi ponosob. I da kad bi se malo kad nađe ti triggeri setili koliko smo vredni, koliko možemo, koliko smo do sada postigli u životu, eto, na primjer,
žena je pričala da je rodila dete, treba uvek da kaže, čekaj, ja sam rodila dete, ja sam jedan od boraca koji je na sve doneo novi život i zašto bi mene tu neko koji mi se nije javio, taj nije ni prisustvo u mom porođaju. Nije mi ni bio podrška u tom trenutku i smatram da ljudi samo treba prvo da zakorače u sebi, da kažu, e, ja sam borac, rodio sam to dete, sama sam ga iznala i ja, meni ne treba niko. Tu ljubav imaću samo s njim i gradit ću s tim detetom sve što mi treba u životu dalje. Tako da ja sad i dalje sad gradim roditelja sebi i na dobrom smo putu. Na dobrom smo putu. Tako da je to. Ilice, hvala. Baš ti hvala što si ovo podelila. Ogromna hrabrost sijeva. Jeste, i to mi je psihoterapeut rekao da moram da progovorim, da kažem ljudima da sam preživjela. To su u medicini survivor. Da sam preživjela to i da je sve moguće, da je tu jačina, da to trebamo gledamo, ne, ja sam to dosta gledala kao žrtvu, a sada gledam kao to da je to moja snaga, to što sam prošla, i da sve ostalo je rešivo, ali da ostavlja velike posljedice, ostavlja, to sam naravno videla kroz svoj razvoj, ali opet s druge strane samo da dam primjer da je i to bolno, ali će i to proći. Koliko god da zvuči kao uzmano, ma kako će proći, ja sam sebe uhvatila, daj, zašto, kad će proći ova godina, kad će proći ove stvari koje ja sad vraćam, fleševe, ali to će proći jer je to sam proces za lečenja. I postoje triggeri koji još uvek primećujem kod sebe, ali jedno od najpoznosnijih je to što sad upravo pričam o tome da sam to ja bila. I da se apsolutno sa ni trunkom stida, ne osjećam trunku stida dok do neki period jesam, da sam to i bila ja, i da je to u porodici bilo, i da je ta idealna fasada konačno, zahvaljujući meni, skinuta, i da su se zato i porodični odnosi drugi onako doveli na svoje mesto, zato što smo svi bili i ćutali. Tako da sam ove godine mnogo toga izgubila, ali sam na sebi previše dobila, tako da hoću samo da budem tu podrška svime, da kažete da bilo koji problem da sad imate, sve rešivo. Samo ukoliko imate ogromnu želju da radite na sebi, da vidite sebe onako kako zaslužujete, a ne kako neko rekao ili kako su nas učili. Da nešto moramo, ništa ne moramo, znači apsolutno ništa u životu ne moramo. Moramo samo da budemo srećni i da pratimo sebi svoj osjećaj da smo to mi, da slušamo mi šta smo zaista, ne šta su nam neko, šta nam je neko nametnuo da budemo kroz život. Tako da, to je to. Hvala ti baš i hvala na ovome. Bože, kakva priča, mi se znamo već neko vreme, ali... A zahvaljujući, da. Ono kad smo pričale, kad smo imale kao zašto me ne shvataju ozbiljno, zato što u porodici nikad me niko nije shvatao da nešto mogu. Da. I uvek sam bila po strani. I onda sam krenula da kopam, mm-hmm. Pa jedan partner, pa jedan bez, pa i šta je ovo, pa zašto se plašim braka, pa zašto ovo, zašto ono. I onda sam radom... vratile su se slike i to je neverovatno koliko podsvest vrati slike kad se najmanje nadate. Znači, verujte da do 28 godina, ja sad imam 29, 28 godina, imam osjećaj kada sam to potisnula i da je to neko drugi bio. I onda kada sam sa sestrom, pošto mi je ona ogromna podrška u ovom postupku procesu lečenja, kad smo počeli da pričamo, ja sam shvatila da sam to zapravo bila ja, da to je samo potisnuto, a da su se aktivirali po meni baš kada ne treba, zato što trebam da gradim karijeru i neke druge stvari, ali sam s druge strane prezahvalna jer je došlo pravo vreme kad trebam da napravim neki rez i novi početak ja lično, ja kao Milica, ne kao tome što mi je neko nametnuo da moram da budem doktor, da budem to, da lečim druge, da pratim, da moram da živim u Srbiji, zato što to neko želi, si ti vezan za porodicom, u stvari samo treba da slušam sebe šta zapravo ja želim, tako da samo treba da slušate sebe, znači bukvalno to, i da zato zahvaljujući tebi, to hoću po hiljadu puta da ti se zahvalim, ne bih započela taj postupak rada na sebi, znači nikad ne bi da nije počela ova godina sa tobom, tako da ti neizmerno hvala.
To smo jer je... samo dogovorile na nekom drugom. Da, nivou. Neizmjerno hvala, jer bukvalno si bila uvod u tome da se ja zapitam šta u stvari je prava pozadina moje nesigurnosti. Tako da kad smo kopali, teško je. I ovo što se sad nosim sa tim, sa tom depresijom, i to je okej, zato što smo previše, zato što je realnost nemanja posla, nemanja partnera i svega toga je potvrdilo i kopanje te prošlosti i se nadovezala. I onda, i mislim, i to sam prihvatila. Previše sam ponosa kako sam lako prihvatila da odem, zato što sam u toj struci, lekar sam, i onda smatram da ja prva ne smem da kažem, ja sam protiv lekova, i to ne, ja sam za lekove ukoliko smatram da treba da pomognu, i mnogo sam bolje i prezahvalna sam što sam i to tako hrabro, mislim, ja toga nisam svesna, to je više moja okolina svesna koliko sam hrabro što sam otišla i kod psihijatra, tako da... Samo je pitno da radite na sebi. To je nevjerojatno koliko je te takozvane shaming culture, znači taj moment... Da, ja sam i na shemi, da, ja sam i na shemi, bukvalno terapiji. To je, tako da... To je nevjerojatno... Kaži slobodno. Kažem, ja sam bukvalno i shemu uzela. Da, to je vrsta terapije koja se gradi unutrašnje roditelja i leči upravo te postupke kroz generacije što se dešavalo, tako da mislim da sam i pravi pravac uzela u tome i... Jasne. Ti si najverovatnije u svojoj porodici koja je rešila da isceli transgeneracijske traume. To, da, da, da. Svih nas. Neki su svesni toga, neki nisu, ali većina nas, zavisi koliko ste otvoreni za tu spiritualnu stranu života i duhovnu i tako dalje. Meni pije vodu, ja sam naučnik po vokaciji, da tako kažem, ali nauka može donekle da nam objasni trenutnu realnost tako kakva jeste, ali postoji i ono nefizičko koje ne možemo čuvjeti naučno da objasni. Duže pametno fizičko je svoje. Dolazi do toga, ali svakako je tu nešto što postoji vezano za te generacijske traume koje su se... Bukvalno, ja mislim do naših ovih sad trenutno generacija niko nije živao svesno. Kad kažem svesno, da si svestan da postoji sve to, mnogim ljudima nije ostalo jasno. Možda to učili negde u školi, kao rekao je Freud, davno da postoji sve što postoji, ali sve to znači da se voli. To znači da najveći deo sebe ja ne poznajem. Da ja ne poznajem jer sam morala da potisnem da bi preživela. To je prosto tako. Mi smo morali... Da bi preživela, bukvalno da bi preživela. Parali smo naša cijela persona, ovako kako nas ljudi znaju, je konglomerat, sublimacija, kako god možemo da zovemo, odbrambenih mehanizama koje smo stvorili. Sad svako u svojoj sferi. Neko će da bude ekstrovertan i da bude, ne znam, da prosto dobija validaciju kroz biti bučan, biti ono, prišljiv i tako, jer mu to daje neku sigurnost. Neko pak povlači se u sebe jer mu to daje sigurnost. Znači svako je razvio neke svoje mehanizme odbrane u mnogim sferama života. I onda dođemo u jednom trenutku gde shvatimo da ta naša autentična verzija nas koja tu živi u nama želi konačno da izađe na površinu. To se uglavnom dešava kada krenemo da radimo na sebi. Znači, to sam isto htela malo da vam ispričam u tim nivoima svesti, kako uopšte dolazi. Kada se sad nađem u tom trenutku, kao krenem da radim na sebi i onda upadam u tunel. Onda odjednom sam mrak ovog sveta izađe na površinu. Kako je moguće? A ja krenula da radim, da vizualiziram, da afirmišem svako jutro, ono kao idemo, ovo, ono, znaš. Tako da, ono što se suštinski dešava, mi u jednom trenutku kreće to buđenje. Znači, buđenje u smislu, aha, ja sam tako da nešto pitam. Primećujem neke povezanosti u smislu, neke stvari mi se ponavljaju, nešto se dešava, znači kao da ipak nije sve sad tako, eto, sudbina, jednostavno se dešava, nego čini mi se da nekako ja imam uticaju ili kako je moguće da mi se uvek iste stvari dešavaju. Tu počinješ da stvaraš tu korelaciju, ja utičem na ishod svog života. I tu kreće to buđenje i uglavnom se tada počne da se javljaju učitelji i metode koje nam pomažu da izađemo iz tog nekog kao mraka potpune nesvesti. Znači, i mi tada krećemo da radimo sve da idemo u pozitivu, jer to nam je prirodno, to je prirodni prvi korak, znači to je sasvim u redu, ima svoju važnost u celom putu
integracije sveti i življenja nekog lakšeg i lepšeg života, prvo je ta potreba da idemo tu kao svetu stranu. I onda kreću te, možda kod tebe, Milice, to nije bio slučaj, ali u mom slučaju ili puno ljudi koji ovako isto prate ova učenja, prosto kreću da otkrivaju te čari, ne znam, raznih filozofija, imati pozitivne misli, meditirati, molitve, šta god, pozitivan fokus, znači fokusirati se na nešto, želeti, raditi na tome i to će da se ostvari. Jel? To je uglavnom ta neka mantra koja ide u toj prvoj fazi. I kada svijest dovoljno naraste na neki način, onda traži način, onda bukvalno se otvara taj portal ka podsvesti, bukvalno. I to je moment kada krenu uprkos silnom radu na tome da ja uspem u karijeri, u vezama, znači sad taj trud da napravim nešto pozitivno svog života, kreće polako da pada u vodu, i ti sad vidiš, nekako ne ide mi, znaš, ili se opet isto ponavlja, ili se desi nešto neočekivano, kreneš prosto da se pitaš kao šta se dešava, znači ne ide mi u glavu zbog čega ne mogu da manifestiram život kako želim, jel? A to je zato što smo koristili sve te tehnike da bismo pobegli od onoga što ne želimo. Znači to je u početku, bukvalno mi samo to radimo, mi ne znamo još uvek svesno da kreiramo, iako nas to puno uče ljudi kao postanite svestan kreator. Ne možeš da budeš svestan kreator dok nisi integrisao celu podsvest. A ne znam da li ima takvih ljudi trenutno na zemlji. Znači, još uvijek smo u procesu smo isceljenja. I sada, znači, mi učimo te tehnike suštinski da bismo pobegli od stvari koje ne volimo i koje nas iritiraju. Jel? I onda kao, hoću da manifestujem partnera koji je veran i ovo, zato što bežimo od svega što me podsjeća na nešto mračno. Jel? Što sam ili preživjela u djetinjstvu, ili sam imala neke čudne partnere i svašta nešto. Znači, sve je bukvalno ono, radim da bi pobjegla od neželjenog. A to nije svesna kreacija. I onda u tom momentu kreće taj drugi nivo duhovnog rasta. To je ono, zovu ga spirituality 2.0. Ovo je bio 101, sad ide 2.0, drugi nivo. To je moment kada otkrijete Carla Junga, psihologa, koji je davno živeo, to je ne tako davno, kraj 19. veka i početak 20. koji je onda, kako je Freud otkrio da postoji svest i podsvest, on je malo razvijao dalje to. Ja sad ovo vrlo upušteno pričam, sada će me svaki medicinar ili psihijatar ispraviti, ali svejedno, usuđujem se da kažem. Jung je počeo da malo kontemplira na temu šta je to ta podsvest, šta to sve ima. Šta smo to potisnuli? Očigledno, to što nam se izdešavalo u djetinjstvu ima uticaj na naš sadašnji život. I puno toga smo potisli i on to naziva tom tamnom stranom, taj shadow. Znači, ili pojavit će se različiti termini, isto i unutrašnje dete i svašta nešto. To je suštinski jedan termin za ogroman deo nas koji je potisnut, koji je nama potpuno nepoznat i mi ga ne vidimo. Ali on nas svakodnevno sabotira, ali mi nismo svesni da on postoji. Kada dođemo do tog drugog nivoa svesti, mi polako počinjemo da shvatamo, ok, postoji ta tamna strana u meni. Ta tamna strana od koje ja bežim, znači ne volim je uopšte, taj deo koji je opsednut kontrolom, ili deo koji se jako puno povlači, ili deo koji ima ogroman strah da priča nešto u javnosti, da iskaže svoju istinu, da se jako plaši toga. Mi uvek želimo da pobegnemo i da potisnemo taj deo kao ućuti, znaš, kao samo nemoj sad da me smaraš, znaš. I on se uvijek javlja kad ga najmanje očekujemo, ono što si ti Milica rekla. Znači, taman ono kao kreneš u nešto i ono te odmah grabi, znaš. Ti ne znaš šta je to. A suštinski to su ti neintegrisani delovi nas koji čuče tu u toj tami, u toj senci, tako zove, shadow. I zato je ceo taj proces integracije što zove shadow work. O tome je Carl Jung naročito pričao. Koji je jako bitan aspekt zato što taj deo nas nosi ogromnu istinu sa sobom. Ogromnu istinu i ogromnu važnost. I mi ne možemo da živimo potpuno autentično, znači da živimo autentičan život, da sedim u svojoj istini, da budem autentična, da živim po svojim merama, ako ne poznajem sebe. Ne mogu tako da živim ako ne poznajem sebe. Zato je neophodno da se pregriše ta podsvest, da podsvest pređe u svest, koliko god je to moguće. Ja sad, naravno, nemam odgovor na to pitanje
koliko to dugo može da traje i da li može celokupna podsvest da se integriše. Nemam pojma. Ali ono što sam shvatila je da što više radim sa podsvešću i primećujem sve te delove koji se javljaju poput triggera ili to što me jako nervira kod mene same, čega bi se najviše odrekla, da upravo tome se sve više približava. Znači, taj drugi deo, taj drugi nivo svesti, odnosno drugi nivo spiritualnosti podrazumeva sad da ne idemo u tu svetlost i pozitivu, nego pak da idemo u taj mračni deo sebe. To sad vrlo zvuči dark, ali nije. Ima divnost, ima pozitivnu svrhu, zato što kad se taj mračni deo nas integriše, on nam omogućava da uđemo u taj neki, ja ga zovem, magični svijet, odnosno u polje gdje ti prosto si slobodan nekako samo od sebe. Znaš, više sebi ne staješ na put. I prosto tad si tek u stanju da koristiš tehnike za kreiranje, za svjesno kreiranje u fullu. Sve do tada je bukvalno radim nešto da manifestiram da bi pobjegla od neželjenog. A u momentu kad se to integriše, onda zapravo kreiraš jer to želiš. Jer to nešto želiš, ali to je tvoja istina. Nije više jedan deo tebe koji ono želi to jer mu to treba da se osjeti sigurno. Ne, nego prosto želiš da, ne znam, postaneš umjetnik jer je to tvoja istina. A ne zato što je tata rekao da je to dobro. Ili društvo rekao da je to dobro. Razumete? Znači, potpuno kreće da se, makne se sve sa puta i samo ostane tvoja suština, tvoja autentična priroda iz koje ti sada kreiraš svoj život. To je potpuno drugi način života koji mi još uvijek nismo, u globalnom smislu uopšte nismo iskusili, to se vidi na zemlji, zato što imamo ratove, imamo bolesti, imamo svašta nešto. Sve što vidimo s polja je samo odraz te ogromne fragmentacije u kolektivnom smislu. Jung je isto pričao o tom kolektivnom nesvesnom. Znači, mi imamo naše individualno svesno i nesvesno, ali postoji kolektivno nesvesno. Koje je isto ogromno i zbog toga i svjedočimo ovakvoj realnosti trenutno na zemlji. Nije sjajna, ali na putu je transformacija. Zbog toga se sve više ljudi sada i budi na neki način i radi na ovome. Zato što je trenutno, ajde da kažem, sve za nekog spiritualnog nivoa, naša želja kao celokupnog čovečanstva jeste da se uzdignemo. Znači da krenemo kolektivno da živimo u nekoj sferi mnogo veće ljubavi i prihvatanja. Znači mi sad sebi ne prihvatamo jedni drugi. Znači ni po boji, ni po rasi, ni po veroispovesti. Toliko je separacija, zato što u sebi nosimo separaciju. Mi sami u sebi imamo delove koje ne podnosimo. Kako onda da očekujemo da volimo sve druge ljude na svijetu? To je jako teško izvesti. Tako da to se više pojedinačno budemo integrisali, tako će i kolektiv da raste i onda će se generalno situacija na celoj planeti mnogo promijeniti na bolje u tom smislu. To je onako neka malo šira priča koju sam htjela da vam kažem, da prosto shvatite zbog čega se nalazimo trenutno u ovakvom periodu. Mislim da je ovo sad trenutno period gdje puno nas radi baš na tog drugog nivoa spiritualnosti, odnosno integracije osjećnog, i da ćemo sve lakše i lakše da živimo. Da ćemo više biti u flowu, da ćemo prosto živjeti više u svojoj istini i neće više biti tih okolnosti koje se stalno onako da nas rastežu u neku dualu i separaciju. Da ćemo biti sve interesanti. Tako da, zato tu malo sam krenula s time da vam bi vam samo objedinila sve ovo neke učenja koje smo i ja i Miljana onako dosta detaljno proučavale na sebi, pre svega, a onda vidjeli da imamo ljudi koji se to prolaze i da iskreno, znači od svih tih raznih metoda koje sam ja ranije koristila ono da bi se bolje osjećala, jedino mi je da kažem metoda rada sa unutrašnjim detetom ili shadow work ili park work, kako god, mi je zaista pomogla da se ja sam sa sobom osjećam bolje. Znači, nije se sad moja ona eksterna realnost promenila, Bog zna kako sad. Pa dobro, živimo sad u pandemiji, već 2 godine nikome se nije mnogo promenila, u smislu sada da ne znam, sam šta manifestirala ili što god, ali se ja sa sobom mnogo bolje osjećam. Mili se, hoću da validiram i tvoju priču, da prosto kako
sve više to integrišemo i usuđujemo se da radimo sa tim strašnim delovima koji čuče u nama, oni nam daju skoro pa neku instant gratifikaciju, u smislu svaki put je sve lakše i lakše. Znači, polako će se, taj mračan period traje neko vreme, ali nije za uvek. Kao što si ti mi rekla, to nije nešto što za uvek traje, jer naša priroda nije tako. Priroda je nešto po ciklusima. Stalno evoluira, tako ćemo i mi. Ali ovaj period jako važan. Jako je važan, podjednako esencijalan kao i bilo koji rad na pozitivi i ostalo. Znači, mora jedno i drugo da bude su pozitivi. Zajedno, onako integrisano. Tako da, Milica, mnogo ti hvala što ti je podijelila u priču. Ono što mislim da sam prepoznala u tebi, što te najviše oslobodilo, je to što si se usudila da izraziš svoju istinu. Kakva god da je. Da se suočimo svi sa onim unutrašnjim pravim ja. Znači, mi mnogi ne poznajemo sebe samo bežeći od stvarnosti. A u stvari, prvo kad bi to što se kaže, kad bi krenuli od sebe prvo da rešimo neke probleme, sve bi ostalo oko nas bilo drugačije. I ljudi ne bi nalazili greške ni zamerke drugima kada budemo mi u potpunosti zadovoljni sami sa sobom i sve moguće traume i trigere rešili, onda će vidjet ćete samo od sebe će se desiti drugačije oko nas. Ja to već vidim i zahvalna sam, ja kažem se i dalje pričam o tome da zahvalnost je jedna od najboljih stvari da shvatimo bilo koji problem, da i taj neki problem i te neke stvari i ti trigeri nas nečemu uče i da sve trebamo da gledamo sa te strane da nam nešto se poručuje, a to je samo na nama da mi stvarno vidimo šta je u pitanju. Tako da, drago mi, previše sam zahvalna što sam sad imala tu priliku, što sam konačno rekla malo većoj grupi, sem onim bližnjima do kojih sam godinama krila. Tako da, nadam se da nekom, bar na neki način ću biti podrška. Primer ne mogu da budem, zato što nije lep primer, ali da kad neko kaže ne bih nikad rekao, da znate da uvek nikad ne znate ko se s nečim u životu i bori i proživeo i da tu moramo sa neke strane da imamo mi razumevanje za druge, a i da shvatimo da je sve rešivo samo ukoliko uzmemo sve u svoj život, u svoje ruke, da rešimo to, jer ovako samo ćemo ispod tepiha, to će tako da naraste i bukvalno će se javiti kad najviše u životu trebate da uživate, da budete srećni, da volite, a vi ćete se baviti nečim mnogo kasno, bolje, zato sve na vreme osvestiti, raditi dok smo, mislim, mladi. Uvek smo, mislim, svi smo mi u najboljim godinama, ali mnogo je značajno da na vreme se sve to vidi i da sam sebe naučim. Ja kažem, volio bih sutra dan kad budem imala dete da detetu sve prenesem ono što ja sad učim u 29 godina. Znači, bukvalno sve da koliko je vredno samim time što je rođeno i što postoji i da je samo najbitnija ljubav, podrška i da smo svi vredni samo zato što postojimo. A ostalo, tako je. Eto, sve će doći, to su samo neka iskušenja koje mi trebamo da se izborimo, ali da je za sve postoje rešenje, da stvarno trebamo samo i dalje 100 puta da radimo na sebi, da se suočimo koliko god je bolno, bilo koje stvari problem. Ako se ne suočimo, nikad nećemo rešiti. Tako da, nadam se, mislim, da sam malo bila jasna, ja onako imam tremu sad kad pričam, previše prvi put i onda mi je sad, malo sam imao se kada sam nešto je kogod da me razumeo, nadam se da je razumeo, ali samo hoću da budem, da vam kažem da stvarno, evo ovaj, bukvala je to istina da nije bilo ovog razgovora i to možda nikad ja lično ne bi nikad progovorila, a tebi sam dugovala naravno veliku zahvalnost zašto me nije bilo ovoliko dugo. Samo sam htjela jednu stvar da ponovim što si ti rekla i što mislim da je suštinski kada ćete iskusiti to instant isceljenje i onako najviše će se tu energije osloboditi, to je kada pronađete, kao što sam ja imala sreću sa Miljanom, sa mojom sestrom, znači da pronađete jako blisku osobu koja će samo da posvedoči vašoj istini. Ništa drugo. Ne morate da se uopšte trudite
da menjate, da pokušavate da tražite pozitivne razloge zašto se to desilo, da previše sebe tešite u smislu dobro si, bit će... Ne. Znači, samo da neko posvedoči vašoj istini. A moja istina je ta i ta. To i to mi se desilo. Bukvalno, kada bismo mi to na cijeloj planeti radili, jedni sa drugima, samo sednemo i ispričamo jednim drugima naše istine, ja mislim da bi se bukvalno 24 sata cijela planeta ono ovako fizički promenila. Ali dobro, to na drugu stranu za sad. Bukvalno, to sam ja bar primetila, mislim da će mi Miljana isto potvrditi, ono što je nama najviše pomoglo je to što smo neke stvari izgovorile, ja sam neke stvari izgovorila tek sad, ono, sa 30. Što čuči u meni možda nekih 10 godina, ono, ili 8. Nikome nisam rekla. I to je prosto nevjerojatno koliko to oslobađa i oslobađa tu zarobljenu energiju. Zato dolazi do isciljenja. Jer se to što je se tu bilo onako skupilo i zadržalo, sad se konačno oslobađa. Ovo, tako da, eto, ako jednu stvar da ponesete odavde, da pronađete nekog s kim ste jako bliski, kome verujete i ko može da bude prisutan za vašu istinu. Znači, samo da onako, na engleskom se često kaže to hold the space, holding the space. Znači, bukvalno da drži prostor za vašu istinu. To je to. Sama svetlost na nju će je integrisati. To je sve što je potrebno. Znači, samo staviti svetlost na podsvjesnu senku je odmah integriše u svetlost. I onda nastane isceljenje. Tako da, toliko o tome. Ja se povlačim. Baš. Hvala ti. Hvala ti puno. Htjela sam ja da se nadovežem kratko. Vezano za koliko je važno pričati o svojim iskustvima i zapravo procesuirati ih na neki način. Opet pričamo uglavnom o bolim iskustvima, pošto pozitivno nemamo problem da delimo i da se prisjećamo na njih. Imam dobra knjiga, ukoliko ste imali priliku da pročitate, ukoliko ne, pogledajte ako vam je interesantan, Singera. Koja baš govori sa neke svoje perspektive to je interesantno kako ljudi na svoje načine, ovo je na engleskom, ali sam zaboravila kako se zove na srpskom. Mina, prekidalo je baš puno. Baš je nešto bilo prekidalo puno, pa mislim da sam čula da si rekla da preporučuješ knjigu od Michaela Singera. Jel si tako? Jel me sad čuješ? Sad ne znam. Sad te čujem. Sam na VPN, ali nisam. Ok, nešto je do interneta bilo. Da, to je odlična knjiga i ono što je meni... Samo još jedan da kažem, knjiga se zove Nesputana duša ili Untethered Soul na engleskom. Michael Singer. Odlična knjiga. Jako je pitko napisana, što meni pogotovo prija. I ono što mi je vrlo interesantno je da nekoliko ljudi u slično ili različito vrijeme dođe do istih znanja, a onda ih tumači svojim jezikom. I vi onda možete vidjeti njegovo tumačenje upravo onoga o čemu je Jung govorio o senci. On je to na malo drugačiji način ispričao, pa eto, može se i onda nekome bolje približiti. I upravo je pričao o tome da mi kroz naše iskustvo životno, kada god se suočimo sa nekom bolnom situacijom, a zapravo nemamo, kada smo mali, pomoć da emotivno izađemo na kraj sa situacijom, da razrešimo situaciju u svojim srcima, u svojoj glavi, da objasnimo sebi zapravo kako se osjećam, zašto se tako osjećam. Sigurno sam da niko od nas, možda je bilo nekih srećnika ovdje, ali nismo imali taj pristup uopšte životu, zato što se prosto o tome nije ni pričalo u vrijeme kada smo mi bili mali i naši roditelji su imali sasvim druge životne probleme. Hvala Bogu, mi sada imamo to znanje, možemo sebi da pomognemo, jer je sada potrebno da mi sebi pomognemo da izađemo na kraj sa tim situacijama koje jesu u prošlosti, ali tu su u nama.
I on baš u knjizi objašnjava jogijsko objašnjenje svega toga, odnosno istočnjaci govore o čakrama, sigurno ste se čuli. Tu su bukvalno energetski centri, tu nema već dileme, već postoji u kvantnoj medicini, to su lekari koji se obuče tačno da mere frekvenciju određenih organa i tako dalje. Bukvalno u našem srcu, što je vrlo poetično, jel? Ono što su pesnici sami zaključili, je da bukvalno u srcu ostaje zapisano neka bolna situacija i tako dalje, sve, naravno ne zauvek, to je ono što pesnici možda nisu znali, ne ostaje tu zauvek. Smo osuđeni da sve te bolne stvari čuče u našim srcima. Apsolutno nismo. Možemo ih osloboditi, ali moramo se sočiti sa njima. Moramo ih pustiti kroz srce, moramo ih osjetiti zapravo ponovno. Samo ovaj put uz to mentorstvo odrasle ove koja mi sada jesmo, jel tako? Jer, mislim, ovdje terminologija i reči nisu baš zahvalne zato što mi nismo jedan entitet, mi smo zaista više nekih bukvalno delova, gdje jedan je detinj i infantilan, drugi je skup svih znanja koje imamo kao odrasle osobe i ekstremno inteligentan, međutim, mora malo da prilagodi svoj pristup detetu. Iz toga, eto, to je objašnjenje Michaela Singera na upravo taj shadow work, koji je Jung objasnio, da podsvest mora postati svest. Ono što je potisnuto mora postati sagledano. I ono, možda najgenijalnija rečenica koju sam čula, a to je da rešenje, odnosno ono što najviše želimo, nalazi se na mjestu gdje najmanje želimo da pogledamo. I shodno tome, brojni mitološki i motivi i arhetipi blaga koja se krije iza zveri, iza aždaje i tako dalje. Samo što ne postoji spoljna aždaja, već postoji taj bol koji mi doživljavamo jako užasnim. A zapravo, opet ponavljam, dobro je podsjetiti se, to su samo emocije. To su moje emocije i meni bezbedno sam. Ništa mi se neće dogoditi ako postepeno, uz pomoć, uz nečije prisustvo, kako god nam odgovara, prosto im se posvetimo. Hvala ti, baš je ovo lepo. Baš mi je drago što sam njega spomenula, jer njegova terminologija Michael Singera možda nekome drugome više da prije. Neko stvarno, malte ne sve religije, sva učenja govori jedno te isto, ali koriste razne terminologije, tako da u budističkim učenjima možete isto pronaći ove odgovore, šta je Buda govorio i tako dalje. Znači, to su sad razni termini za istu stvar, jel? Tako da, ali baš si ovo super sažela. Hvala ti što si ga spomenula. On je jako važan. Meni je bio baš bitan korak u razumevanju sebe i sveta i tako dalje, upravo zato što njegov jezik je zaista vrlo jednostavan i vrlo blizak prosječnom čovjeku, što je negdje i njegov cilj, vjerujem, i bio. Super. Ili ima još neko ko bi hteo nešto da pita, da kaže, tu smo još neko vreme. Ovo je slobodno. E, ako dozvoliš, ja bih samo dodala na Milice, no upravo da se zahvalim što zaista podelila to sa nama. Ogromna hrabrost i zaista vidjelo se po njoj koliko to mnogo znači i samim tim nekako ja se osjećam počastvom što sam čula tu priču, iako se prvi put u životu vidimo, i drago mi je jako da ljudi uspevaju da rade na sebi i da kroz taj rad uveliko uviđaju, odnosno vide rezultate. A dodala bih još jednu stvar vezano za ono što je ona rekla, da se kako počneš da radiš na sebi, stvari oko tebe odjednom počnu menjati. Jeste, ali bih dodala da se u velikoj meri u stvari menja naša percepcija tih stvari oko nas. One možda se ne menjuju toliko koliko se naša percepcija menja. Mi stvari vidimo drugačijima i mi, jer svaku istinu koju imamo u sebi, to je u stvari naša istina. Meni je jedno fenomenalno otkrovenje bilo pre možda 2-3 godine. Pričala sam s nekom prijateljicom, ona je onako dosta duboko u veri, pravoslavno i tako dalje, ima određeno mišljenje vezano za homoseksualizam.
sa kojim se ja kao generalno ne slažem, pošto je moj stav, ja ću da kažem zvanično, moj stav je u stvari zvaničan stav svih država modernih, treba da budu normalni članovi društva, oni su isti kao mi, oni treba ih poštovati, znači sve pozitivno, kako se i publicira. I sad slušajući njene neke argumente, iako sam i dalje protiv njenih argumenta, ali samo slušajući ih, sam shvatila da to što ja propagiram na temu homoseksualizma, to je moje. Ja zapravo nemam uopšte mišljenje. Ja zaista nemam nikakvo mišljenje o tome. Kao da me neko pre nego što sam saznala da postoje crnci, da me pitao šta misliš o crncima, pa ne mislim ništa, pošto ja o njima ne znam ništa. Ali tada sam u stvari shvatila, kroz taj jedan primer, osjetljive teme, nažalost, ali nadam se da niko ne osjeća se povređen ni u kom smislu, jer pozitivno pričam o tome, shvatila sam koliko u stvari, koliko sam ja u stvari daleko od same sebe. Ono što je Natalija pričala, koliko, gde smo to mi, šta je to nama podsvest učinila i šta su nam mediji, pod medijima zaista podrazumeva sve ono što nas okružuje od komšija i zaista televizija, interneta, novina i svega onoga što nas dotiče. Tako da, eto, to je ta naša neka percepcija stvarnosti koja se menja kada radimo na sebi. Nadam se da se slažete sa mnom. Apsolutno. A suštinski to i želimo. Znate šta je prosvetljenje? Prosvetljenje je da šta god da ti se dešava u životu, ti si savršeno miran i u svom sedu. Znači, ti prestaneš više da budeš opsednut time šta se dešava s polja. U smislu, ja sam dobila ovaj posao, ja sam ovo uradila, ja sam ovo. Ne. Ti bukvalno samo kreneš da živiš život onako, ići tom rekom života. Znači, što ti kažeš, samo je percepcija važna. Šta vidim, čemu svedočim i kako to prolazi kroz mene. Mi samo, to je Michael Singer rekao, isto, mi trebamo da budemo protočni za život. Znači, da to samo ide kroz nas, da nema tog zadržavanja. Mi smo sada gusti zbog svih tih zadržanih stvari iz prošlosti i sad se čistimo. Sad se čistimo i suštinski čistimo svoju percepciju, jel? Shvatanje života i svega. Tako da, i zato kao nagrada ti život zapravo postaje sve bolji i bolji, iz polja isto, kada se i ta percepcija naravno očisti i kreneš da gledaš život onako kako ga deca gledaju, nezaprljan, jel? I zbog toga njima, zato je deci sve jedno. Njima je sve jedno da li će da dobije, ne znam, Gucci trenerku ili će da dobije, ne znam šta god, neku drugu majicu. Znači, a nama je pak odjedno postalo kao društvo važno koje su nam vrednosti vezano za modu, novac i tako dalje. To je glupi primer, ali hoću da kažem ono i da validiram isto tvoju percepciju, Marijana. Jeste, život, odnosno percepcija na život će početi da nam se menja i prestaće da nas briga, bude toliko briga i prestaćemo da budemo toliko opsednuti budućnošću, jer mi smo trenutno jako opsednuti time kako da utičemo na svoju budućnost, kako da je menjam na način da meni odgovara i da me ne povređuje više. A kada se dovoljno integrišemo i iščistimo, mi ćemo samo pustiti životu da se dešava. Bez drame, samo će da prolazi kroz nas. E to je biti prosvetljen. Znači da ti budeš, da ne ideš ni u onu pozitivu kao u svetlo, a ne odlaziš ni u tamu ili neki kanal, nego da budeš iznad toga, iznad te dualnosti. To je prosvetljenje. Znači da si u tom sedištu. Jel? I tu totalno se slažem s tobom. Hvala ti što si to spomenula. Super. Je li ima još nekoga ko bi htio nešto da kaže? Je se uživalo, je vam ovo prijalo? Kako se? Jel trebamo da ponovimo? Možete i da napisate isto u chatu. Ja bih rekla da se meni ovo sviđa i ti znaš da pratim i tvoje objave na Instagramu i sve i baš su mi jako pomogle, čak i u nekim trenucima kada možda čak i nisi bila toliko aktivna na Instagramu, onda bi ja otišla gledat YouTube videe i u tim nekim periodima kad mi je bilo baš ono jako teško i ova godina mi je baš bila taj preokret upravo zato što sam, ajmo reći, otkrila i tebe i puno tih drugih ljudi poput, ne znam, Ane Bučević ili tako nekih ljudi. Onda sam shvatila upravo i tu moć pozitivnih misli, koliko je to bilo moćno
ne znam koliko ti pratiš moje objave i to, ali ove godine sam, znači bio mi je dijagnosticiran rak i morala sam ići na jednu jako tešku operaciju gdje su bile velike šanse, znači da ostanem nepokretna. I onda sam otkrila moć tih misli kada sam doslovno noć prije operacije, kada nisam znala hoću li se uopće probuditi više ili šta će uopće biti sa mnom. I onda se, znači, ne mogu opisati taj neki mir koji sam osjećala, jer sam ja sebi dopustila da se odvedem na neko ljepše mjesto, kao kad prohodam, ići ću, ne znam, na more, ići ću, ne znam, neću si dopustiti da se više brinemo nečemu ili tako neke stvari. I upravo možda, što kažu da ljudi možda nekad trebaju upravo doći do tog nekog baš dna u životu, da dobiju taj neki, kak da to kažem, to nešto da dobiju, što je mene baš potaklo, znači da krenem sa svime time i sa psihoterapijom, što sam toliko godina izbjegavala, a zapravo mi je tako krivo što sam to toliko izbjegavala, jer bi moglo puno, puno prije biti puno bolje. Tako da, i upravo najviše mi je pomoglo ono kada si pričala u onom jednom webinaru, mislim da o roditeljima. I ja sam se, znači, puno, puno godina borila s depresijom zbog nezamislivih stvari, kako sam morala odrasti sve. I meni je to najviše, ja sam najviše zamjerala svojim roditeljima. Jedna si ti u jednom trenutku bila rekla kao da ih ne možemo kriviti jer oni nisu znali za bolje. I to je meni nekako, baš me potaklo. Ja sam doslovno tjedan dana o tom razmišljala, pa mislim, nisu mogli znati za bolje. Što mi je nekako onako mir, stvorila sam neki mir u sebi. Jednostavno sam postigla taj neki mir. Iako je meni još jako teško pričati o tome. Bravo, Eli. Slobodno. Slobodno. I jako mi upravo pomoglo to sa tim triggerima, zato što sam zapravo jako počela sebe čitati. I upravo to što je Milica pričala, da doslovno si sposoban čak uništiti vezu u kojoj jesi, zato što ne poznaješ sam sebe. Da. I da tako jednostavno provociraš sve živo, samo jednostavno neopisivo nešto. Tako da ja sam isto trenutno na toj psihoterapiji i isto jedan od triggera prije, tjedan dana prije bio ovaj Zoom, i bio je isto jedan tako upravo to kako sanjamo ljude. I meni se toliko često ponavljaju neke osobe iz prošlosti, i onda sam ja odmah veća poslije napisala svom psihologu, jer meni se ponavljao ove osobe, pošto on meni analizira snove trenutno, i onda smo pričali o tome i shvatila sam zapravo upravo taj simbol tih ljudi i počela sam toliko raditi na tome. I onda opet što se stvorio neki trigger je kada sam ja prije jedan dan jednostavno postigla taj neki mir i ja sam osjećala sreću. Uh-huh. Ja sam se uplašila zato što ja osjećam sreću. Ja. Ja sam počela tražiti kako da ja budem tužna, jer je to kao normalno za mene. Jer ja godinama nisam osjećala tu sreću, tu lakoću koja sam lepršala onako. To mi isto bilo jako zanimljivo i meni se ovakve stvari jako sviđaju. Zapravo mi je nezamislivo koliko ljudi ne pričaju o tome, koliko o tome uopće ne priča, a zapravo je toliko bitno da, ne znam, to je baš, to treba u škole uvesti ili negdje, koliko ljudi sebe ne poznaju. Tako da, ono. Oh, Eli, bukvalno, jedno su mi bile suze dok si pričala. Ja znam tvoju priču i pratim te već jako dugo. Ti si jedna divna duša, jedna divna kreativna duša. Obavezno zapratite Eli Veli na Instagramu. Moram da je reklamiram zato što je toliko kreativna i i to je zapravo tvoje, vidi se da je to tvoje unutrašnje dete autentično našlo svoj izlaz kroz umetnost. To se baš vidi, zato što si fantastična u tome. Baš ti hvala što si podelila ovo, opet kažem. Hvala vam svima što ste dozvolile sebi da ispričate svoju istinu ovdje u ovom našem intimnom krugu. Meni je, ovo mi je bila želja, ovo mi je stvarno bila želja, da samo vidimo da nismo sami,
toliko ja znam kada se meni desi trigger ili kada uđem u tu neku, u svoju neku, šta god, dubiozu, taj osjećaj te tako izoluje i ti misliš da se samo tebi dešava. Da nema nikog drugog na svetu ko prolazi, ko se nosi sa time. I to je ono što nas suštinski ubije u pojam. Ne sama ta činjenica, taj bol ili to kroz što prolazim, nego što mislimo da smo sami. To je, ja mislim, da ono što nas najviše boli, ta separacija. Jer mi suštinski smo svi jedno i dolazimo svi sa istog mesta. Znači, svi dolazimo iz tog nefizičkog, u fizičkog, smo jedna duša suštinski koja se ovdje fragmentisala u više da bi prosto dobila iskustvo raznih ljudi, pojedinaca i tako dalje. To je sada malo metafizika o kojoj bi ja isto mnogo volim da pričam sa Miljanom. Mislim da ćemo to sačuvati za neko od radionica, za ljude koji su malo otvoreni za neku metafiziku i za nešto što nije ono sad suva nauka ili suva psihologije ili tako to. Jer nam je jako puno pomogla da baš ubrzamo proces isceljenja. Ali toliko ti hvala na ovome. Baš onako divna, mislim, teška je priča, ali divno je koliko je ta zapravo ljubav tvoja prema sebi uspjela da ih vuče i da pomogne samoj sebi kroz psihoterapiju i sve. Uvek kažem, ono, broj jedan stvar, bilo koja vrsta terapije, šta god da je, ono, samo da krenemo sa time. I ne bi se usudila ništa da dodam, niti bilo koji savjet da ti dam niti ništa, zato što si fantastična i imaš sve alate i znaš sve i mnogo sam ti zahvalna što si uopšte deo cijele ove priče i što si mi ukazala poverenje. Mnogo ti hvala. Nekad ne znam ni sama nikada ko gleda ili šta čitam, jer toliko smo sami izolovani u svom svijetu da mislimo, ma to jako niko ne čita niti ne sluša, eto, ja sam to iznela jer je to moja istina i ja vidim da meni koristi i prosto to želi da izađe iz mene i ja to poštujem. To trebalo mi je dugo vremena da ispoštujem tu svoju potrebu da se izrazim. To sam ja potiskivala. I onda kad sam krenula ovako da se polako otvaram, šta se sad dešava? Tada dođu ljudi koji vibriraju na istoj frekvenciji, zato ste i vi tu ovdje. I onda odjedno shvatiš da nisi sam. I da ima dosta ljudi koji rade na ovome, koji prolaze kroz isto i da je isceljenje apsolutno moguće i da smo svi sada na tom putu. Apsolutno. I hvala ti što si me pratila čak i kad nisam bila prisutna. Obećavam da ću ja pokušavam da nađem svoj autentični način izražavanja. Trenutno to nije lako sa mrežama trenutno kako postoje, tipa Instagram i ostalo, nije suštinski onako kako ja funkcionišem, jer ja ne mogu svakog dana ovome da pričam. Ovo nije nešto što treba da stane u format jednog posta. Jer vidite koliko ovdje ima težine u svemu ovome. Zato sam se ipak sa ogromnom zahvaljenošću svoje sestri usudila da na ovaj način se organizujemo i da se češće viđamo i da pričamo o ovome da bismo pomogli jednim drugima. I na taj način dopuštali jedni drugima da postajemo sve autentični na neki način. Marija me je pitala u četu kako doći do tog svog autentičnog bića. Bukvalno tako što posmatraš svoju realnost, gledaš šta ti se dešava, gde su ti triggeri, koje su te potisnute snage, jer iza tih mračnih stvari ti je to čarobno dete koje ti suštinski daje onda dozvolu da se izražavaš, da se usudiš da izrazi svoju istinu šta god da je to u pitanju. Recimo, kod Eli je to umetničko izražavanje kroz slikanje. Kod mene je ovo. Ja volim da pričam na ove teme. Kod Miljane, moje sestre, ona ima isto neku vrstu kreativnog izražavanja koju isto nedavno počela. Tako da, bukvalno, kada krećeš da radiš na toj strani koja dolazi iz detinjstva i koja je potisnuta, onda ti se otvaraju te ideje i ti odjednom znaš u kom smjeru da ideš i šta je tvoja autentična priroda, znaš. I onda sve zavisi, to je naravno vrlo sad kompleksno pitanje, šta za mene znači biti autentična, šta za tebe znači. Ali suštinski je da živiš svoju istinu u svakom trenutku, jel? Ali ne na uštrb drugih, jel? Jer to ti je ono, ako je tvoja istina, u ovom trenutku želim da ostanem kod kuće, ne da se vidim sa prijateljima, to je tvoja istina i tad je ispoštuješ. I onda svaki put što više sebi dozvoljavaš da živiš svoju istinu, tako će se više i više otvarati taj prostor i dolazit će ti ideje
i sinhroniciteti. Sinhroniciteti su ti pozitivni događaji koje je Jung isto opisivao. Verovatno znaš šta je to. To je bukvalno kad se ono magično podese neke stvari, ti nemaš logičko objašnjenje za njih zašto se to desilo. I to kreće da bude tvoja svakodnevica suštinski. Znači, sinhroniciteti bi trebalo da nama budu nešto sasvim normalno, ali mi ga još uvijek tretiramo kao, eto, ponekad se desi kad sam u super raspoloženju, jel? Ali vidjet ćeš kako sve više budeš upoznavala sebe kroz ovaj rad s unutrašnjim detetom, to će ti to unutrašnje dete više pokazivati koje sve magične trikove ima za tebe i koje je tvoja priroda i šta ti želiš. Isto tako možeš da pričaš malo sa svojim bratom, sestrom, koga god imaš, koje možda prisustvo u tvom detinjstvu, da ih pitaš kakva si bila tada, šta si radila, kako si se izražavala. Jer tada smo bili najbliži svojoj autentičnoj prirodi. Znači od nula do negde 6-7 godina. To je bila naša najautentičnija verzija ikada. I ako ikako možeš da nađeš slike, da pitaš roditelje, babe, dede, tetke, kakva si bila, šta si radila, to će ti puno ideja dati ko si ti u stvari, znaš. I čemu trebaš da se vratiš i šta da opet otkriješ i da pustiš onako da izađe na površinu. Znaš, to je suštinski. Suštinski mi ne trebamo sad sebe da menjamo. Mi samo trebamo da skinemo ove slojeve da bi naša autentična priroda još više isjavala iz nas. Eto, to je suštinski taj neki recept, tako smijem da ga nazovem uopšte tako. Nadam se da sam ti bar malo približila tu temu. Milena, ako ti imaš neki isto dodatak za tu autentičnost, nešto da dodaš slobodno, ako ne, sve je u redu. Nemam za autentičnost, ali sam se setila slušajući Jeli, pa i sve vas prejeli. Ne znam da se sjećaš, jedno smo nas da razgovarale, ja sam isto tako nešto bila triggerovana i prosto sam dosta pisala, procesuirala sve emocije i tako dalje. I sjećam se, odnosno baš pričale, čoveče, zašto sve dodeljuju nagrade u današnjem svetu, tipa Oskari, najbolji sportista godine i tako dalje, stvari koje nam donose ogromnu pažnju i tako dalje. A zapravo, pogledajte koliko smo mi, svi mi zapravo suočavajući se sa svojim emocijama, koliko smo čitavo svoje porodično stablo oslobodili, nekih ponavljajućih obrazaca, nekih stvari koje su isto tako jako bitne. I eto, u našem svetu svi biste vi dobili bar jednog Oscara. Minimum. Za vašu hrabrost, minimum. Za hrabrost, za potpunu neustrašivost, za zapravo najveća snaga je potrebna upravo za tu ranjivost. Još nivoji snage biti ranjiv izvan svog bezbednog prostora, što je vama definitivno sada ovaj razgovor, jel tako? Vi niste sad u nekoj sobi pričati sa nekim svojim poznatim ljudima i tako dalje, tako da imate svaki razlog da budete jako ponosni na sebe. Okay. Aplauz od mene za sve vas. Mnogo vam hvala što ste ovdje. Baš osjećam duboku, onako, duboku zahvalnost na svemu ovom. Izgleda da smo se mi dogovorile da se ovdje sretnemo, samo se sad toga ne sjećamo. Bilo je u drugoj dimenziji. Super. Hvala vam puno. Baš mi je jako prijelo, mnogo vam hvala na ovome. Svakako da ćemo da ponovimo u nekom trenutku. Ja i Miljana pratim uvijek svoje osjećaj i onda procenimo kada nam odgovara da se ovako sastanemo sa svima vama, tako da sigurno će biti uskoro, neće sad čekati ne znam, još mjesec ili dva. Ali svakako ono što smo zaplanirale možda za januar je da uradimo jednu posebnu radionicu vezano za odnose. Jer do sad smo naravno pričale puno o tom odnosu sa sobom, jel? Ali smo razmišljali o tome, pošto odnosi su suštinski razlog zašto smo mi ovdje došli uopšte na ovaj svijet. Odnosi, naš ceo život se bazira na odnosima. Odnos prema novcu, odnos prema partneru, odnos prema svemu, jel? Tako da ćemo se malo baviti temom odnosima, duše, jel? Zašto dolazimo ovdje, zbog čega smo u određenim odnosima, jel možda smo to nešto dogovorili pre dolaska na zemlju. Ovo ostavljam samo kao mali teaser za tu radionicu, da malo pričamo kako možemo da poboljšamo i svoje odnose kroz cijel ovaj proces, naravno. Jer to će se direktno odraziti na sve naše odnose. To je Milica isto lepo zaključila.
čim kreneš sa sobom da radiš, odmah, odmah krene i no, drugi odnos da se reflektuje. A, ok, super. Za metafiziku, to mi je ovako baš jedna mnogo draga tema, tako da ovaj, sigurno ćemo pričati malo i da kažem tim ezoteričnim jezikom, mada uskoro će to biti svakodnevica, jer mi sad već pričamo o vibracijama, manifestacijama, sve to ne postoji u knjigama, u naučnim knjigama ili u školskim knjigama, ali će biti u nekom. Tako da ćemo pričati malo i o tome. A da, pre nego što se samo da zaustavimo ovdje.